Dobrodošli u Stanine recepte. Ja sam danas pravila Rio tortu. To je jedna lagana čokoladna torta koja se jako brzo pravi. Pokazat ću vam način na koji sam je ja napravila. Od sastojaka mi je potrebno za patišpanj 8 jaja, 8 kašika šećera, 3 kašike kakaa, 4 kašike brašna. Za fil 6 jaja, 200 g putera i 10 kašika šećera. Sad ovo ide na pečenje, 200 stepeni, vidjet ćemo koliko minuta. Peklo se 15 minuta na 200 stepeni, na čačkalici nema ništa, to je pečeno i sad ću ostaviti da se to potpuno ohladi. Za to vreme pravim fil. Evo ovako, odvojila sam belanca od žumanaca, 6 belanaca, znači to ću umotiti sa 10 kašika šećera i posebno ću umotiti 6 žumanaca, 200 g putera i malo pre sam zaboravila da kažem 100 g istopljene čokolade i te dve mase ću sjediniti. Tako izgleda. Znači, to je to. Božanstven jedan fil. Pravi se od svežih jaja. Naravno da jaja treba da budu sveža. I fil je inače prelep. Idemo dalje sa mazanjem. Patišpanj se ohladio. Sada ću ga odvojiti od ovog papira i iseći ću ga. Podelila sam ga u 4 dela. Fil ću otprilike podeliti u 4 dela i filujem.
Ostavit ću je u frižider preko noći da se dobro ohladi i stekne. Ja sam je prebacila na ovaj stalak i sada ću je dekorisati svojim čokoladnim jajima, ružicama i sa čokoladnim zekama. Torta je gotova, dekorisana je. Sočna, kremasta, brzo se sprema, lagana. I to je bilo to od mene. Pa mi se vidimo uskoro sa nekim novim videom. Pozdrav!